lepota, poetičnost, snaga, temperament i brzina. Zbog svih ovih osobina, današnju emisiju posvetit ćemo konjima i utvrdit ćemo da li su oni zapravo stvarno plemenite životinje. Prvo da vam kažem, ne znam od kada to počinje. Kad sam se rodio, otac je kupio konja, kaže, kad sam ja imao godinu dana, to mu je prvenstveno bio cilj, jer zapravo konji su jedna jako plemenite životinje, daju veliku energiju ljudima i jednostavno vreme provedeno s njima je za ljude, prvo za psihu mnogo važno, a drugo, kako se zove, od malena kad odgajate s nečim, kažu jednom kad progutate konjsku dlaku, to je za ceo život, tako da ja sam od malena tako u statu, i onda je to počinjalo prve porodične. Porodične, tako je. A videli smo u kadru i tvog sina. Tako je, tako je. Znači, želiš i ti da kreneš kao i tata da... Nećemo ga forsirati, ni mene niko nije forsira. Ako on to bude želeo, mi smo tu svakako za njega, tako da... Tako je. Rekao si u par navrata da je plemenita životinja, to znamo i mi. Ali da li može da bude, iako ne znamo da se ponašamo sa konjima, da bude čak i opasno? Pa ne, konji zapravo, mislim, u suštini može da vas ne lažemo, ali konji zapravo osete ljubav i vreme provedeno s njima i tako da to u suštini ne bude nikakav problem kad se svakodnevni rad i posvetiš se njima, to je i velika je utica i genetike, to se jako vodi računa kod konja, tako da poreklo njihovo, ko je otac, majka i to sve zavisi i zato smo ih dobili, zato se dovodi do ovakvih rezultata i do izgleda. Uroše, mislim da je vreme da predstavimo mladu damu s moje desne strane. Ko je tu pored nas? To je 304 Drava 3. Mislim da će njeno ime biti upamćeno. To je jedno mlado grmo koje ove godine napunilo 3 godine i prvi put je na sajmu u Novom Sadu. Osvojila je sve što jedan mladi koji može da osvoji. Da vas ne lažem, tako da ona je bila šampionka u mladima sa 3 godine i bila je prva pratilja u kategoriji odrasle kobila, tako da obično kobile to ne mogu njenom uzrastu da osvoje zbog jednostavno ko ljudi u pubertetu razvijaju se, ona je to dostigla sa, ona u suštini ima kao 12 godine ljudskih, pošto jedna godina je 4 godine, jedna ljudska je 4 konjske, tako da, kako se zove, ona je dostigla sve. Pa hvala. Čast nam je što smo danas ovde. Pa tako se pogodilo, i meni je drago. A kada si pomenuo godine, moram i to da pitam, čisto da gledalci znaju koliko ikada želi neko da kupi konje da se bavi, kao i ti, ovom ljubavlju. Koji je neki životni vek koji možemo da očekujemo od konja? Pa 20 godina ljudskih, pričamo o tome, to je neki maksimalno. Mislim, dešava se više sve, ali nešto da kažemo da su oni uz negu redovno, iz održavanje, potkivanje i sve to što oni, to je neki optimalan životni vek konja. Hvala ti na odgovoru, a sad si pomenuo i to održavanje, potkivanje. Možeš malo više i tome da nam kažeš, jel se i ti baviš time? Tako je, tako je. Ja se prvenstveno takmičim u vožnji čudnjeva zaprega u Srbiji, tako to mi je, što kaže, prvenstveno. To je zahteva veliki rad, veliko odricanja, veliko vreme, već svega provedeno s konjima. Tako da to mora svakodnevni rad, da kažem, kupanje, održavanje, treninzi, vožnja, to sve mora jedan konj da prođe i mora prvenstveno da bude klase dobre da bi on to sve mogao da izgura. Pa smatram, mislim da ćeš ti složiti sa mnom, a demantujem ako nisam u pravu, da ovo ne može da bude posao, ovo mora da bude ljubav pre svega. Moram da voliš ovo. To su velike odricanja, veliki troškovi, a to je sve zarad ljubavi. Tako da nikako, jako su retke tu neke, bar u Srbiji ne još to nije, bar u Srbiji nije još to slučaj da može da se profitira na tome. Tako da svi ovde ljudi koji su izložili, svi to su prvenstveno ljubitelji, to je, kako bih rekao, na teritoriji cele Srbije imate prijatelje koji su ovde, gde god da se nekom javite i kad kažete i kad vas znaju ljudi, to su odmah i pomoć i što god bi moglo, tako da mi smo jedna jako uvezana ekipa, što bi se rekao. Koliko trenutno konja imaš ti? Trenutno imam 5 konja. 5 konja, tako je. Jedna je ovde na sajmu, 2 smo doterali za potrebe takmičenja, tako da... Jel mogu ovom prilikom da se pozovem da dođemo i kod tebe da se posetimo? Naravno, sa zadovoljstvom. Hvala ti. Reci mi samo, jel
Evo iskreno, ali ti nekad bude naporno? Kako se osećaš? Pa bude naporno, znate kako, to je ishrana i svakodnevna jutro veče, čišćenje, timarenje, to sve jedno grlo da bi bilo vrhunsko i da bi pokazalo vrhunske rezultate, to zahteva. Znate, toliko da nikad nije lako, ali jednostavno ljubav i to je prvenstveno veliko moje odricanje, pa onda sve ostalo. Tako da... A da li smatraš da treba ipak i u teoriji malo da se edukujemo pre nego što se odlučimo da se uopšte bavimo konjima? Da, definitivno. Mnogo je važno jer ljudi utroše vreme, utroše novac u odgajanje jednog vrsnog grla i onda, mislim, u jednog grla bilo kojeg i onda kad na kraju stasa u neki 4-5 godina, kad treba da pokaže svoje rezultate, ono nema, to je izgubitak. Znači i do nas je zapravo do ljubi. Pa, mislim, malo i do sreće, znate kako, to je životinja, nikad se to ne zna. Može da bude vrhunska genetika, vrhunske predispozicije, da ne bude vrhunske rezultate, ali nekako mi se trudimo i uz veliko rad i trud. Recimo, rekao si već da imaš nekoliko konja. Tako je. Da li primećaš različite karakterne osobine kod svakog? Da. Znači, kao kod ljudi? Svaki konj, neki konj zahteva veliku pažnju, veliku, to kako bih vam rekao, ne smete s njim ni agresivno, mora, neki zahteva opet neku dozu, opet minimalno koliko je to u moranju, ali jednostavno nekad mora sa konjem da se postupi da jednostavno, to je velika životinja, velike moći i ako ona osjeti da je ona jača od vas, vi ste onda u problemu. Tako da, ali mislim da se to godinama radilo na tome, na genetici konja i da se to izbacivalo iz, kako bi vam rekli... Iz njihove krvi, što tako, bi se rekao. Iz njihove krvi, pravo rečeno je, tako da onda sad smo dobijali neke konje koje su zapravo prave maze. Tako da to je najvažnije možda od svega, pa sve ostalo. I kažem, možemo nešto da očekujemo što se tiče zdravstvenih nekih situacija? Je li ima nešto specifično kod konja? Pa, konji su, vidite, stari ljudi kod nas kažu, konji su kao staklo. Tako da, to je njihova donekle mana. Oni sve u redu može. Velika je životinja, velika je dužina konjskih creva. Tu se često dešava i neki problemi s tim, ali opet uz redovnu ishranu, uz redovno održavanje, sve se to dovede u red. Sad, normalno, postoji i neprijatne situacije oko toga, ali to su, sa tim se dovode na minimum. Mogu li da te zamolim za neku stranicu ili bilo kakav kontakt kako bi neki ljudi, ukoliko žele da te pitaju za neki savjet, mogli da ti se obrate? Pa naravno, možete na Face Uroš Milinković ili na Instagramu isto, tako da to je moj privatni profil. To je jednostavno, svakom bi želeo pomoći koliko je u moje moći, tako da ništa što ja mogu, tako da svaki mlad čovjek koji bi, ja bi mu uvijek dao savjet jer mislim da je to samo jedan više konjar. Tako je. Tako je, jedan više naš prijatelj. Tako da vidite i ovdje danas, to su svi ljudi koji prvenstveno vole to, koji veliku žrtvu podnose da bi bili ovdje i finansijsku i svaku drugu, ali jednostavno kad je nešto ljubav, to je to. Moram nešto da ti kažem, nadam se da me nećeš shvatiti pogrešno, ali to se uopšte ne osjeća. Toliko je lepo, toliko je prijatno, toliko je atmosfera divna, da prosto ja vidim da vi uživate u ovo. Nikad bi mi se o tome ne bi držali konja. Tako da, jednostavno to je tako kod nas, ali to je jednostavno naša ljubav. Da li možeš da nam se predstaviš na sam početak i da nam kažeš nešto više o sebi? Dobar dan, ja sam Turaković Jovana, dolazim iz Surduka, konjički klub Konverzano. Drago nam je i možeš da nam kažeš ko je tu pored nas? Ovdje pored nas je jedan lepotan, 27 majstoza trumpeta, 8 godina šampion Novosadskog sajma i jednom na Kelebi. Čestitamo. Hvala. Hvala vama što ste izdvojili vrijeme i što ćete nam reći samo nešto više. Da vam posle moje zadovoljstvo da ga predstavim i da ga pokažem ovaj, ljudima i tu ljubav i tu lepotu, plemenitost, jer su konji zaista najplemenitije životinje koje... Ne kaže se za džabe postoje. Da su... Tako je, ne kaže se. Koliko nima godina? 21. Čujete, dragi gledalci, 21 godinu i pobedio je sve ove koji su mlađi od njega. Pa nikad se ne zna da u buduće. Tako je. Pretpostavljam da ne planirate da stanete. Ne, naravno. Imamo njegovu čerku koja je bila šampionka 2 godine na Novosadskom sajmu. Tako da ima potomaka, ne zna im se broj. Znači, to je, ne može da se izbroji. Svi su, evo sada baš ovdje na Novosadskom sajmu, 4 njegovih potomaka uzelo prvo mesto. Krvna. Nije voda. Da, tako je, bravo. Hvala vama. Ukoliko se odlučim da moj ljubimac bude konj, rešim da ga kupim, koji su uslovi koji bi trebalo da mu obezbedim? Vidite, prvenstveno, sve u poslednje vreme, ranije u Srbiji bilo mnogo primjenjeno štandovi, takozvani, to su boksevi, vezovi koji su tako i ovdje, baš na sajmu nekad bilo gde su bili i to je sve više izbačeno iz upotrebe jer tu konju na neki način stradaju malo noge, ima sve, jednostavno svaki konj treba da ima svoj boks, to je najbolje za ispust, prvo prvenstveno zbog koliko toliko kretanja i prvenstveno zato što
pamega i to sve što je sastavni deo toga, kad te kreće ne može se ispravlja u boksu. Jednom, a ovako kad je jedno mesto, to je malo onako teško zadržavanje. A drugo, trebalo bi da imate i ispustite i takozvani koram, gde svakodnevno možete svog konja da pustite ili bar da imate blizu neki, da imate blizu bar... konja ili ideš dalje? Pa da, vidite, moj neki plan je prvenstveno da imam 4 konja i to je jer jednostavno na tim takmičenjima gde ja idem, zapravo to su takmičenje u dvaje, u dvopregu i četvoropregu. Ja i otac smo za sad u tome, što kaže, sin je mali, ali to je nama sasvim dovoljno. Ali uvek, znate kako, konj, te neka povreda, te neki premor i jednostavno uvek nekog morate imati u rezervi. Ali definitivno nam je plan 4 konja da imamo i to je da može da budu dobre kondicije državani i to je naspram mog vremena da mogu da im se posvetim sa trenizima i sa svim ostalim. Kvalitetno i maksimalno svakom ponosu. Mislim da je to jako važno, bolje imati manje, a kvalitetnije nego veliki broj konja držati, a ništa ne radite s njima, ne možete izvučiti njihov maksimum, ne maksimum, ne možete ni pola, ne kao ovaj maksimum. I ovo je sjajan savjet i hvala ti šedno na tom. Ništa, tu smo. Možeš li nam reći nešto više o terapeutskom jahanju? To je danas jako popularno i čuvano. Tako je, u poslednje vreme sve više kažu da su odlični rezultati. Deca sa posebnim potrebama koja provedu vreme s konjem kažu da ništa na njih više ne utiče pozitivnije nego to terapeutsko jahanje. Tako da kažu oni u proseku pola sata provedu i kažu da su rezultati mnogo, mnogo bolji nego bilo koji, sa bilo kojim doktorima i bilo koje ustanovama što provedu. Tako da roditelji su, tako je, roditelji su to sve više, roditelji te dece koje su tim posebnim potrebama sve više u posljednje vreme daju veliki akcenat na to i mnogo je postoje popularnije u Srbiji. Da li umeš kod svojih konja da prepoznaš njihovo raspoloženje po nekom govoru tela i ponašanju, kakav je njima dan tada? Pa jednostavno, oni su i koji ljudi, mislim. Iskreno vam kažem kako se s konjima bavim, mnogo mi je lakše, možda je ružno poređenje, ali mnogo mi je lakše, ružno, da, mnogo mi je lakše da i neke ljude pročitam i da jednostavno konji kao i čoveku nije svaki dan isti, nisu svaki dan raspoloženi, nije svaki dan, ne možete od njih očekivati maksimum, jednostavno to su koji svaki sportista ima određen trening, određenu minutažu, određeno ishranu, to je sve povezano jako oko toga, tako da... A kako jednostavno se oni hrane? Pa zobi i kukuruz, to je njihova seno, to je u suštini poslatica, jabuke, šangarepe, dobro poznato svima, šećer pomalo, tako da to su sve u suštini što raznovrsnije i što češće u toku dana da dobiju hranu, to je za njih zdravije, tako da u suštini koji ljudska. To se tiče vode, oni preko 30 litara dnevno, je li tako? Da, da. Pogotovo u letnjem periodu, da, u letnjem periodu između 40 i 50 litara dnevno popiju sigurno vode. Tako da, pogotovo kad su u treningu, u tome, posle toga kad prođe određeno vreme, kad mogu da piju vode, to je
to su velike količine koje oni popiju. Pogotovo, velika je to životinja, to ima 600 kila, 700, sada vas ne lažem, ali to je treba jednostavno, koji svakom organizmu voda je prvenstvena, sve ostalo. Hvala ti, sad si mi dao odgovor i na pitanje o fizičkim karakteristikama. Dobro, svaki konj je različit, ali postoje nekako vrste, dobro da izuzmemo ponije, da li postoje vrsta mali, srednji, veliki? Da. I kako se kreće od prilike dimenzije i kilaža? Pa vidite, sad kilažu tačno ne znam, da što kaže nismo, ali visine manji konji su, to su prilike 140 na štap, to spadaju manje konje. Prosečni konji su 153-4 na štap, to je ta mera kao ljudska visina što se meri. I sad preko 160 i više, to spadaju u velike konje i imate naravno za prepone konje, za određene koji su što više, za tako se spremaju. A pretpostavljam da postoji razlika kod, ja bih rekla, mužaka i ženke, jel? Zapravo kod kobila i kod konja. I fizičke, a da li postoji ovako i ponašanje? Da. Pastu zahteva, pa pastu je jednostavno hoće da bude dominanta, zahteva veliku odgovornost, čvrstu ruku, što bi mi tako slobodnim izrazom rekli, tako da morate s pastuvom da se zna kako se postupa, šta da se nagradi, da se kazni u određenom vremenu, tako da to je jednostavno njihova priroda, tako da to je jednostavno kad osjeti kobilu u blizini, to mora da se, kako se zove, odreaguje. I kaži nam samo, što se tiče odgovornih odgajivača u Srbiji, je li ih ima? Koliko ih ima? U poslednje vreme jako sam zadovoljan, to je možda i neki najvažniji po meni, kako se zove, aspekat s kog bi trebalo gledati konja, ali konji su u poslednje vreme, to jest odgajivači su jako brižljivi, jako, kako se zove, posvećeni svojim konjima, a ranije je to bilo malo i ovako i onako, bilo je ljudi koji su to držali iz neke obijesti, iz nekog, ne bi da ih vređam, ali iz raznih nekih, neko je to koristio za rad i ono, nije to smetalo, ali jednostavno mislim da ovo danas za čega služe konji, to je njihova vrhunska namena, sve ostalo je malo. Zapravo se vraćamo i u neka stara vremena kada je to zaista bio gospodski sport i vidim da jako lepo izgledate vi svi koji jašete, koji se bavite ste u odelima, sa rukavicama. Pa to jednostavno zahteva, kako se zove, velike pripreme prethodne, znači počevši od kupanja, od timarenja, od održavanja bokseva da bi oni izgledali kako izgledaju, jer jednostavno to je veliki rad. To je to što sve se svodi na to veliko vreme, s njima je velik rad i to mora da trpi i posao i do neke porodice i sve da bi to trebalo da izgleda kako izgleda. I da bi oni bili isto srećni i zadovoljni, da biste imali i uspehe svakako. Tako je, to je definitivno. Ja se lično takmičim i u vožnji čunjeva i tu sam godinama, što bi se rekao, na srpskoj sceni preko 10 godina sigurno i tu sam bio prvak države u 2 i u 4, tako da bio sam i svakodnevne, to su takmičenje, manifestacije, tako da imamo, kad budete došli kući, pokazat ćemo pehare, tako da vidjet ćete. Ili imaš neki savjet za sve naše gledalce? Savjet je samo da probate da budete nekad u blizini konja, da osjetite tu ljubav i energiju koju oni može da pruže i ako vam se to svidi, dobrodošli u svet konjarstva. Verujte, dragi gledalci.
sredite, da ima čistu podlogu gde spava i da ima, naravno, redovnu i dobru ishranu. I to je to.